Ja kažem, ajde malo da močim kruha, kad ne mogu ni krišku kruha odlomiti od koliko je star kruh. Pa jel se može nešto napraviti da pojedemo nešto ko ljudi, da malo ipak imamo nešto u sebi, rasprave traju tako dugo, a dole splačine ne bi ih dao najgorem neprijatelju kakve su to splačine. Molim vas nešto napravite. Dole u kantini, kužiš. Dođem u kantinu, čovječe, sve topla piva, nema hladne. Nije jedna hladna piva, nema ono, pa to nije normalno, čovječe. Pa moram vas prekinuti. Pa kak nema hladne pive, kužiš? Moram vas prekinuti, mladi uvaženi zastupniče, uzimam vam riječ. Kakva piva, a mi usvajamo zakone. Pa nema hladne pive. Pa dajte, molim vas, samo malo... Nema hladne pive, kužiš, dole u kantini. Gluposti. Hoću hladnu pivu u kantini. Hvala.